ukusne čokolade. Sad ću da je učinim još ukusnijom. Wow, lepota. Prelepo. O, tačno. Hoćemo da ponovimo? Kakav miris. Hajde da brzo sipamo čokoladu u kalup. Da, tako je. Polako. Gotovo. Pogledajte. Ispala je čokoladna jagoda. Lepota. Hej, Jennifer, ne smetaj mi. Dakle, unutra ću dodati još malo voća. Tako će biti još ukusnije. O, da. A sada uzimam šećer i pavlaku. U jednu činiju sipam pavlaku, a u drugu šećer. Odlično. I čekam da se šećer istopi. Tako je, savršeno. A sada dodajem pavlaku i mešam. O, to mi treba. Sipam to sve u našu bobicu. Sjajno. I na kraju zatvaram jagodu. A baš je lepo, da? Da, bako, to je super. A sad je moj red. A meni će trebati flaša i čokolada. Sipat ću je unutra, tako je. Aha, toliko će biti dovoljno. Sada okrećem i... Eto, napravila sam čokoladnu flašu. A vreme je da sipam bombone unutra. Odlično. I još mi treba nalepnica. Zatvaram i to je to. Jao, svašta. Dakle, pažnja. Sad ću vam pokazati kako treba kuvati. Pobjeda će sigurno biti moja. Prvo ću sastaviti tortu. Korak krem i tako dalje. A sad ću odseći višak. Aha, i malo ovdje. To je to. Planiram da napravim čokoladnu tortu u obliku automobila. Aha, to mi neće trebati. Još par dodira. To je to. A sada pokrivam naš automobil kremom. A sada treba sve razmazati. O da, dobro mi ide. A sad mi treba tečna čokolada. Sipat ću je na auto. O da, kako lepo curi. Ostalo dodati detalje. Točkovi, svetlo i posljednji dodir. Da, moj auto spreman. O da. A prijatno, draga. Jao, sve tako lepo. Probat ću prvo ovu flašu. Izgleda jako zanimljivo. Da probam. Što? Šta je to unutra? Wow, pa tamo su bombone. A hajde da razbijem ovu flašu. Da, tako je. Bam, bam, bam. Ovo je jako zabavno. A sada mogu da jedem sve zajedno. Mnogo lepo. A baš mi se svidalo. Idemo dalje. Pa to je čokoladna jagoda. Neverovatno. A unutra je voće sa karamelom. Sad ću probati. O, da. Sviđa mi se. I ostalo je posljednje jelo. Čokoladni autić. Zanimljivo. A kakav je ukus? O, ova torta je prelepa. Topi se ustima. Dakle, koga da izaberem? Pobedilo je ovo jelo. O, to sam ja. A baš mi je drago. A sada ja želim ovo. Jel može? Pa važi, a bit će urađeno. Dakle, uzet ću luk i iseckati ga ovako. Odlično. A zatim ću ga staviti u blender. I zatvoriti. A sada treba sve dobro izmešati. Tako je. A mislim da je dovoljno. Sada skidam. O, kakav miris. Fuj, to je odvratno. Povratit ću.
Strašno. Dobro, sad ću sve napraviti kako treba. Koju da izaberem? Mada, stavit ću sve. Prvo Kit Kat, a zatim sve ostalo. Posle ću dodati čokoladne i žele bombone i sipati sok. O, da, to će biti divno. A sada treba sve dobro izmešati. Da. Šta oni rade? Ma, vi nemate pojma. Gledajte na majstora. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Uzimam najlepši sladoled i stavljam ga u blender. Zatim dodajem mlijeko. I zatvaram. Da. A sada mešam. Uzet ću lepu čašu i sipati u nju koktel. Kakva nežna boja. Zatim dodajem šlag. I ukrašavam sve konfetama. O da, ali toš ni sve. Sada treba uzeti 2 kolača. Ubacit ću slamčicu i to je to. Sjajno! Ha? Hej! Ko je to? Evelin! Pa šta da se radi? Dakle, vreme da isključim. Ups. Pa dobro. Sipat ću sve u čašu. Da. Zatim ću ukrasiti i... Eto, sve spremno. Pogledaj. Bravo, bitno je da se tebi sviđa. Hoćeš da probaš? Pa dobro, ne moraš. Eto, i ja sam sve spremila. Nekoliko slojeva od različitog povrća. Super koktel. Prijatno! Juhu, konačno! Hajde da probamo. Pa, nije loše. Probat ću sljedeće. Jau, fuj! Ovo je odvratno. Odvratno, ali zašto? Šteta. Vreme je da nastavimo. Šta je ovo? Ne, to je još gore. Ne sviđa mi se. Pa dobro, nisam uspela. Ovaj koktel izgleda dobro. Sad ću da probam. Oho, to je neverovatno ukusno. Divno, rešeno, to je pobeda 100%. To bilo lakše od lakog. Ovaj put mi se jede torta od lubenice. To je veoma zanimljiv izazov za mene. Nadam se da ću smisliti kako da napravim tortu od cele lubenice. Tačno znam da prvo treba skinuti koru. Za tortu će mi trebati samo pulpa. Skinut ću koru uz pomoć specijalnog uređaja. Tako je, odlično mi ide. Gotovo. Sad treba isteći lubenicu u obliku kora za tortu. Jao, a ja se neću tako mučiti. Uradit ću sve mnogo lakše. Samo ću isteći lubenicu na pola. I izgnječiti pulpu. Tako je. Zatim ću dodati malo želatina u jednu polovinu. Bitno je sve raditi pažljivo. Bako. A ja ću razbiti svoju lubenicu ovim. Tako je. To je baš zabavno. Pazi, sve ti leti na strane. Jao, izvinite, malo sam se zanela, ali ne brinite, skoro sam završila. Pogledajte kako privlačno izgleda ovaj deo lubenice. Ali neću ga tako servirati. A bit će mnogo bolje ako ukrasim lubenicu različitim slatkišima. Onda će da ličiti na pravu tortu. Marshmallow. Onda lizalice i gumene bobone. Tako je. Nemate vi pojma. Svi znaju da prava torta mora imati nekoliko spratova. I ja ću imati baš takvu tortu. Tako da ću svaki sprat lubenice zalepiti uz pomoć kreme.
Zatim kremu treba izravnati. Također bi bilo lepo dodati malo boje. Dole će moja torta biti zelena, a gore crvena. Odlična kombinacija boja. Izgleda dobro. A moje žele od lubenice je spremno. Jedina sam spremila nešto tako neobično. Torta ne mora biti neobična, pre svega treba biti ukusna. Moja torta izgleda kao prava lubenica. Napravio sam i oči. Ispalo je baš slatko. Teti, je vreme da izabereš najbolju tortu. Ema, šta si to uradila? Samo si nabila bombone u lubenicu? A nije ni to loše, naravno. Ali drugi su se trudili mnogo više. Nije ukusniji nešto? Jela sam i lepše torte. Da vidimo šta je kuvar Zak spremio za mene. Njegova torta izgleda predivno, ali da li je ukusna? Neverovatno je. Ostaje da probam bakinu torticu. Sudeći po teksturi, to je žele. Da, upravo sam, to je žele od lubenice. Obožavam. Bako, ovaj put si najbolja. Jao, baka je najbolja. O, jeste već tu? Odlično. A želim nešto čokoladno. Ozbiljno? Pa dobro, sad ću da počnem. Uzet ću kolač. Hvala, bako. Prelepo. Dakle, spremna sam da počnem. Prvo treba ugrijati čokoladu. O, da, kako se lepo topi. Super. Mogu to gledati non stop. Gotovo. Ko je rekao čokolada? Evo je. Skloni se odavde. Ipak ću je dobiti. Ne može, to je moja čokolada, marš odavde. Jao, li tako sam hteo. Ne brini, dragi, uzmi ovo. O, hvala, bako. Sad ću probati. Bingo! Smislio sam nešto. Uzet ću jagodu i stavit ću je između dve čokolade. Jao, ni nešto. Bolje da pojedem to. Tyler, možda ti treba mikrotalasna, jeli? O, da, bako, to je odlična ideja. Hvala. Gotovo, može da se vadi. O, pogledajte, čokolada se istopila. Napravio sam odličan desert. Jagode u beloj čokoladi. Sad ću još nacrtati slatke face i to je to. Gledaj, bako. O, da, to je preslatko, svaka čast. O, ostalo još čokolade. Odlično. Sad ću je sipati na svoj desert. Ovo ću politi belom čokoladom, a ovo crnom. I na kraju ću uzeti plavu čokoladu, baš je lepa, jel da? O, ispalo je preslatko. A sad ću i ja napraviti slatke face. O, gledajte, to su divne životinje. A lepota. Nisam razumela. Moram dobiti čokoladu. Jao, nikako da se smiri. Ja sam već rekla ne. Dobro. Sad ću ti odseći jedno parče. Ovo će mi trebati. A ovo možeš da uzmeš. Izvoli, samo se skloni odavde. O, konačno. Jeste već shvatili šta želim da napravim? Eto, ostalo ga je samo obojiti. To je to, ovo je roze, flamingo, svaka mi čast. Jo, neverovatno, to je prelepo. Hvala, bako, znam. Dakle, mi smo završili. Možeš jesti. Wow, kako je sve lepo. Počet ću od ovog. Super. A šta je ovo? Flamingo, stvarno? Sad ću ga probati. Jao, prelepo. Sviđa mi se svaki deo. Ne mogu da se zaustavim. I poslednje jelo. Jedva čekam da probam. O, da, divno. Ovo
jelo mi se najviše sviđa. Bako, pobedila si, čestitam. O, šta ozbiljno? O, baš mi je drago. Hvala puno. I što se ne radujete? A sad mi se jede. Gotovo, burger. Jel može? Šta, burger? Pa dobro. Ne, ovo ni to. Treba mi veća lepinja. Ali ni ova ne odgovara. Da, to je baš ono što mi treba. Moj burger će biti najveći i najukusniji. A već sam stavio salatu. A sada pršim pljeskavice i slaninu. O da, a vreme da sastavim svoj burger. Stavljam paradajz, pljeskavice i puno sira. Ali točni sve. Sir treba istopiti. Eto tako. Savršeno. I naravno nikako ne može bez krastavca. I seći ću ih. A zatim dodati luk. Stavit ću sve to na sir i dodati slaninu. O da, to će biti nevjerovatno ukusno. Pogledajte ovu lepotu. Ja sam pravi majstor. Pa ne znam, Bako. Ja mislim da njegov burger nije nešto. O, vidiš, nema. Dakle, sipat ću sve na sto. Da vidimo šta je tu. O, krofna. Da, sad ću podeliti na dva dela. Počet ću da sastavljam svoj slatki burger. Daću sve od sebe i pobeda će sigurno biti moje. O, da, slatki sirup umjesto kečapa i to je to. I ja sam završila. Gde je Baka? Bako, gde si? Evo je. Znači, jeste hteli burger? Pa, izvolite onda. O ne, šefe, odmaknite se. I, stigla sam. Treba popraviti frizuru. Da vidimo šta imam. Da, napravit ću burger od povrća. Uzet ću kupus i podeliti ga na dva dela. Kija! To je sigurno bolelo. Moja ruka. Hvala vam. Sa nožem će biti zgodnije. Dakle, iseći ću na dva dela kupus. A sad mi treba šargarepa. Odlično. I nju treba pažljivo iseći. Posle ide krastavac, paradajz i luk. Odlično. Sad ću sastaviti burger. O, kako lepo. A moj burger je zdrav i pun vitamina. Gledajte, ispalo je prelepo. Zatvaram kupusom i gotovo. Prijetno. Wow, svaka vam čast. Od čega počnem? Šta? Ne, ovo neću ni da probam. Nema šanse. Wow, a ovaj burger u sredini izgleda baš privlačno. Sad ću ga probati. O, da, to je jako ukusno. Sviđa mi se. A sad ću probati veliki burger. Probat ću malo pače. Wow, da, ovo je sigurno najukusniji burger. Čestitam. Ja sam rekao da ću pobediti. Znao sam. Gledajte kako uživa. A sada napravite za mene lizalicu. Jel može? Da, prepustite ovaj posao profesionalcu. Ja znam šta da radim. U rancu imam par lizalica, to mi treba. Šefe, i meni treba tiganj. Hoću da istopim na njemu lizalice. To neće oduzeti mnogo vremena. Aha, a sada sklanjam štapiće. Super! A sad mi treba okrugli kalup. Hvala, šefe. Sipam tečni karamel u okrugli kalup. A sada treba sve ravnomerno rasporediti. Odlično! Joj, kako vruće! Treba da se sve brzo stegne. To je lako uraditi s pomoć spreja za hlađenje. O, da, tako je. Sada to mogu izvaditi iz kalupa. A unutra ću sipati čokoladne bombone M&M's. Obožavam ih.
Pokrivam drugom polovinom i to je to. Napravila sam ogromnu lizalicu sa lepim iznenađenjem unutra. O, jagodica, to mi treba. Nabošću je na ražnjić. I dati joj lep oblik. Oblik ruže, preslatko. A sada treba da je umočim u med. A med je moj domaći i sama sam ga skupljala. To je to. I ispadaju ukusne zdrave lizalice. Svaka mi čast. A ja sam očistio ananas, a sad ću ga iseći na kolutove. Odlično, to je baš lako. A dalje mi treba tečna čokolada. Istopit ću je brenerom. To je to, uspeo sam. Posle nabadam ananas na ražnjiće i umačem u čokoladu. Odlučio sam da koristim raznobojnu čokoladu. Jednu crvenu, a drugu plavu. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Može da se jede. Bellissimo. Prijatno, draga. Wow, vi ste tako brzo završili? Nisam ni očekivala. Hoću da probam ovo cveće. Jo, kako tvrdo. Ne mogu da zagrizem. Neću to da jedem, žao mi je. A šta je ovdje? Ananas? Probat ću. Wow, kako ukusno. Super. Šta? A ovdje čekić ide u kompletu sa lizalicom? Wow. Verovatno to treba razbiti. Da, uspela sam. Ovo, tu je tako puno slatkiša i lizalica i čokoladne bombone. Ekstra. Rešeno. Jess je pobedila. Čestitam. Da, moja prva pobjeda. Ja sam tako srećna. Labubu, opet si ti ovdje? Naravno, on isto hoće da proba. Njemu se svidelo. I ja sam srećna. A šta ćemo spremati ovaj put? Ovaj put želim kajganu. Kajgana, to je lako. Za početak treba profesionalno odvojiti žumance od belanaca. To ću uraditi jednim bacanjem i nožem. To je to. Ajoj, koliko patosa. Da li stvarno misli da je to teško uraditi? Joj. Ispada da je ipak teško. Šta da radim? To su bila posljednja jaja. Tačno. Može mi pomoći običan špric. Uz njegovu pomoć ću skupiti belance. Onda žumance. I sipati to sve na vruć tiganj. A da bi moje jelo bilo neobično, napravit ću na jednu već puno malih kajgana. Pogledajte kako slatko. Čeka me težak zadatak. Morat ću da obojem belance da bi moje jelo izgledalo neobično. Gotovo. A sad ću uz pomoć šprica napraviti kajgan u obliku duge. A žumance će biti kao sunce. Jao, zašto uvek sve tako komplikuješ? Kajgana se može napraviti u obliku mace. Žumance će biti umjesto očiju. To je to, ispalo je baš slatko. Bako! Šta to radite? Zbog vas mi je pocorilo sunce. Jao, slučajno sam. Ali ja sam napravila slatku macu. To nije fair. Zašto? Pokažite mi šta ste napravili. Prvo ću probati Emine male kajganice. Ukusno. Ali premalo za mene. Ideja je ipak zanimljiva. A šta je šef spremio za mene? Fuj, šta je to? Ovo žumance me jako plaši. Neću ga probati. Fuj. Ali rado ću pojesti macu koju je baka spremila za mene. Izgleda vrlo neobično. Baš mi se sviđa. Bako,
Čestitam na pobedi. Jao, hvala ti. A znala sam da će ti se dopaditi.